Dobro večer ljudi. Večeras ćemo za vas da pravimo Karađorđevu šniclu. Mi smo već jednom snimili Karađorđevu šniclu, ali sa svinjskim mesom. Nije nam uspela, mislim uspela je, izgledala je ona lepo, ali nije mogla se jede, previše je bila žilava. I kao na kraju, upropastili smo i snimak taj i tako da to nikad nije ni izašlo na internet. Sad pravimo Karađorđevu šniclu sa pilećim mesom, pileći file. Za to nam treba pileći file tu, treba da se izudara, ovim čekićem, čekićem za meso, da se istanje lepo da bude, svaka ta žilca da se uništi, kako ne bi meso bilo žilavo. Onda, u daljoj proceduri ćete da vidite šta koristimo, kako se pohuje, unutra ćemo stavljati sir, nećemo ništa više osim sira, zato što ne mogu da nađem isto tako neki da je ukusan proizvod i stavit ćemo samo sir, pa ćemo da vidimo kako će biti. Prošli put smo stavljali suvi vrat koji je nekako ukus izveštačen, loš, tako da nije mi se to svidelo. Pa ako nemate nešto onako da je vama lepo ukusno domaće ili neki proizvod da vam je ukusan, vi onda nemojte ništa stavljati neke šunke, neke budalašne, jer ne znam, meni to sve nekako iskvari ukus. Tako da pravit ćemo samo sa sirom. Sad prekidamo, pa u nastavku u sljedećem delu klipa vidjet ćete kako ide procedura. Spremili, izudarali, ali hoćemo da vam pokažemo, pravit ćemo pomfrit, ali ne od krompira, nego od bušira tikve. Od Hokkaido tikve. To je ova japanska tikva, potiče iz Japana. Nju ćemo da ogulimo, spremimo i sečemo pomfrit i kamerman ćut molim. I to ćemo, uredit ćemo na pek papiru. Ovdje smo spremili sve. Tu ćemo da pravimo, pomfrit za pečenu redu. Evo, tako izgleda, ta tikva. Sad se mi bacamo, na sečenje nje. Čovjeka se smeje. Dobro, ništa, mi se bacamo na sečenje nje i to je to. Seču. Jest da ovo prvi put u životu obrađujem. Ne znam šta me čeka, šta je jestivo, šta nije, ali mislim da smo na dobrom putu. Slično je kao krompir, samo što klizimo. Sada idemo ovako, na pola. Izvodimo unutrašnjost. I to sečemo na sitne komade kao za pomfrit. Tako nešto. Takav neki oblik i
to poslije ide na pek papir. Znači ide u rernu, bitno je da, aj to ćemo ispričati u delu kada budemo stavljali znači u rernu. Inače to je cijela znači, procedura kako se ona čisti i kako se seče, to je to. I evo znači kad je ona isečena, vidi kako izgleda. Znači uzmemo maslinovo ulje i samo preko malo premažemo, znači preko ove tikve. Znači premažemo sve. Znači maslinovim uljem, to možete. Znači, kada to premažete, mora da bude znači, vrela rena i to ubacite znači, u vrelu renu. Sad. I znači sačekate da to bude gotovo, da bude onako hrskavo i to je to. Onda vadite i jedete. To bi bilo to. Znači uzmemo prvo, usolimo ovo meso. Onako, dobro. Tako. Malo druge. Tako. Sad, znači, isesamo sekund. Sir isečete na ovako, evo ovakav neki oblik. Znači stavite na sred šnicle. Tako i urolate ovo. Možete ovako i pri kraj šnicle pa možete lakše. Znači urolate šniclu. Tako. Istu proceduru uradite znači, sa svim ostalim mesom. Vi ako imate nešto suhomesnato, što sam već spomenuo, vi stavite i to suhomesnato, ali pošto mi ćemo sada samo stavljati sir, znači odradit ćemo samo s sirom ova procedura i to je to. Poslije ćemo snimiti samo pohovanje. I evo znači sve su karđođe napravljene. Sada ćemo da pređemo na pohovanje. Sad, procedura znači za pohovanje je sljedeća. Uzimate znači Karađorđevu šniclu, umačete u jaja, znači izmućena jaja. Onda kada umočite u jaja, umačete u brašno. Znači u brašno tako. Onda iz brašna znači umačate ponovo u jaja. Tako. Onda iz jaja znači umačete u znači prezli. Znači u prezle. Ja tako znači svako meso pohujem. Ova ista procedura, znači prvi put u brašno, onda znači u prezle i to je to. Brašno je znači da osnova, znači da bi se te prezle bolje zalepile, znači za samu znači Karađorđevu šniclu ili bilo koju drugu šniclu. Znači da bi dobili onako lepu koricu i da bi to izgledalo baš kako treba.
E sad, neki stavljaju znači još jednom u jaja pa vraćaju u prezle, ali po meni mislim da je ovako i dobro jer i ne bi imali onda dovoljno ni materijala za sve ovo. Ovako će biti knap, znači s prezlama i znači jednom u brašno, pa onda opet u jaja, pa u prezle i to je to. Znači ona posle pohovanja ovako nekako izgleda. Ako volite, znači da je onako jače pohovano, da je deblja kora, ta što je pohovana, znači vi ubacite još jednom u jaja, pa opet vratite u prezle i onda će biti onako još deblja kora pohovana. I to je znači procedura za pohovanje. Sad ćemo mi znači, sve ove Karađorđeve šnicle da istom procedurom napravimo, pa se vidimo znači, u samom pečenju. I evo, znači, ispekli smo za sada dve, znači, Karađorđeve šnicle. Ovdje možete da vidite, sad snimim, znači, to su pomfriti od Hokkaido tikve. Znači, možete njih da pravite uz, znači, Karađorđeve šnicle, a možete i klasične pomfrite. Pa, evo ovako nam izgleda, znači, Karađorđeva iznutra, presek. Znači, to je to sir tu. I imamo, znači, jednu ovako iz cela, kako izgleda Karađorđeva šnicla. Vidite, boja koja je, znači, to je veličina, eto, ščake, šta ja znam. Znači, nije ko ona prava da je 20 cm, ali ovako je normalno. Sad, znači, to je to. Snimit ćemo na kraju, znači, sve, kada budemo ispekli sve Karađorđeve, ali pošto drugaru počinje serija, mora da ide, pa posle, znači, ćemo snimiti ostatak. Večeras ćemo da pravimo, znači, klip, to je prvi deo klipa i za kobasice, procedura opremljena kobasica, pa tako da očekujte i taj i o kobasicama, znači sljedeći klip.